Ako se vrati. Isto kad sam si želio da bi kar ugasno, da bi bilo koncu svega. Ti dođeš na moja radija i govoriš mi na mene da budem razuman. To je mnogo nerazumno, majke mi. Nekdo se poskuša znebit u sveh upletenih. Apsolutno patetično. Kako su to frkina devojčica? Priletela nama je pred auto. Opet pre. Evo te oko, tačno u podne samo noću. Možeš govoriti njega da ga niče, pa je še živ. Najprej mora da ga ni, da ga ne bi bilo. Pa kaj, no, nikoli življenju nisi bil kitar. Kitar? Ja, sve tako sam rekao. Apsolutno romantično! Specijalci, majke mi ga spali. Koji specijalci? Specijalni. Ipsko. Da se to dogaja. Prijatelji raskidaju, nalaze se, stalaze se, pa se posvode za šaku dolara, e. Ste prepričan da me ne da po tolkih letih še vedno čaka. Vidjet ćemo. Set je elektricite. Elektricite. Če ne zrihtava treh pikic u dveh dneh, nama bodiđe u bisku. Mate. Si Aristotel. Razmišljam o tem da bi te dal na gače i skuguzniš. Da vejo da mi vemo. Kar je zdaj naša edina prednost. Da vemo, da oni vejo, da mi vemo. Ker zaenkrat oni še ne vejo, da mi vemo, da oni vejo, da mi vemo.